Neko ti kaže da te voli, ti kažeš da te voli. Da se poliram nekog, ima bre kod tebe. Ja, ovde. Prošle godine smo se... Kad, ženo? Napušava si, ne znaš šta. Pa nije, ono jedno kad je matura nešto ti skošta, kad se rekao, ajde bre, prekriveni geju, kad se rekao, ajde bre, vi, tu kad su, nemoj zajebavati. Samo se žali nešto, malo prvo pabu se žalila isto. Ja? Nemoj zajebavati, ja nisam, stvarno si me razočarala. Uvek sam te pitao i kako si... Rekla sam ti da ne znaš što trebaš. A? Rekla sam ti da ne znaš što trebaš. Ne, to više ja si ne sećam toga. Ja se sećam svega. Ne, to ne sećam se. To je bilo tu u svađi možda. Kad je matura skočila, kad je rekla... Dobro, slušaj, evo, legla je da spavam. Evo, ako otvaram oči, vam dolazi ceo jogurt po meni. Ceo jogurt po faci. Ja da ti je meni da mesto ostaje. Ja, pričala malo pre u pabu. Kako si, kako i... Ko te tuku veš? Nije mene niko, nego ja napala moru. Aha, i kaže, ja sam mnogo dobra, ja svima praštam. Sad priča, mene niko ne voli, samo kuka nešto. Da. Mene je zabranjeno da sam u papu. Ne, pobila sam se nekoliko puta ove sezone, odlučila sam da ću biti jedna od kraja. Nema agresije. Ali tvoj pogled mi govori da ćeš biti, što se kaže, ono što si rekla, preki dan, za sada ne bacam stvari i ne diram nikom. Ne, ne. Vidi je osmeh procvjeta. I tekako ti mislim da kako uđeš onaj mod tvoj, da će ovdje da leti sve, a? Ne, odlučila sam da ne može više ništa ne sprovocirati. Malo pre probala. Treba da budeš dama, iskri. Nije uspjela. Izdrži još 6 mjeseci, čuti. Izdrži legendu. Ali izdrži još 6 mjeseci kao da je još 6 dana. Da. E, ali brzo mi prolazi vreme. Evo i meni, evo, sad će 4 mjeseca. Eto, drugi februar, pola reality. Nikad više neću ući. Nije, ja sam tako rekao, pa... Dok ne dobijem poziv za osmicu. Pa sam... Veseliteti osmicu. Ja kad sam ovdje rekao sam nikad više ovo za mene. Ja nema šanse na početku. Ovo mi sad ušlo u krv, brate. Eto, znači već su pobili ovo što su rekli, nikad ne bi ušli. Evo, ja sam ušli, ali ne na početku. Pa ne znam, iskreno. Već je kamen otike. Ja mislim i za osmicu, ko zna. Zamislim mene sad kad izađem. Mene je ovo ušlo u krv. Ja prije što sam ja radio, ti si mala maca. U krv mi ušlo i dođe ovo. To meni Sanja Grujić dobro rekla, kaže, Bože, ovo ti je koji cigara i alkohol. Brate, ja sam jedina osoba koja je prošle godine plakala, proglasili finale, ja sad mi plaćam, neću kući. Evo, ja plako uvijedno. Ja plako kad su mi ljudi prošle godine. Vezala sam se za prostor. Ja isto. Baš mi ono. Zato što mi je ovo mnogo donelo. Meni nulu donelo. Dobro, ali ti je donelo pratioce, donelo ti je karijeru u smislu... Pa dobro, ali sutra, na primjer, da napriš neki svoj brend, otvoriš salon, doće svi za to... Postat ću pevačica. Ostani, šta te boli. Ko sve danas peva, ni taj bogati. Ko? Pa to ti kao. To ješ. A i kad imam uzela čast, sam izdaj bolje pevala nego ove tri što se predstavili pevačice. Čast, malo uvijek. Evo, večera ću dopomenuti. Evo, peva. Ja sam i zaradio sve, bez kazne jedne. I, brat, stvarno, ovo mi je baš promenilo život. I onda, znaš, vuče me ovo, jer jedino sam se ovdje pronašao za 27 godina. A dobro. I radi me ovo, znaš, volim to jednostavno, ja patim od toga da budem prepoznat. Ti patiš? Ne mogu da kažem, ne, došao sam ovdje da ubijem vreme, što ne kao zašto se zajebam, ne. Boža, ja pitat mi harizma, x faktor, razumiješ? Moraš opusti, užive, molim ti, kako je lev dan, ne molim ti, pričati samo o x faktor. Ja se prema večera da se napijem, a vi kako hoćete. Ja ću večera da budem u full fazonu, ali bez alkohola. Ne mogu, budem i muk. Anđela, ti piješ večeras? Pa piću. Je, pa super. Ja nita pijesam. Ja sam postala alkoholičar i kockar. Malo ću me. Šta te boli duh, dajte. Prevarantkinjo, simulatkinjo. Ne, ne, ja sam preljubnica. Nek te ljubi ljubavnica. Budnica. Nek te služi sluškinja. Kakve budu žurke, su dobre? Pa ja od kad pijem, meni su dobre. Pola plačem, pola prem sranje, pola se smijem. Kažem. Još što si ti, brate, gdje god sedim, ja tu me neko sputava, brate. Da sputavamo te, Boš. Ja se malo pričam s djecom da se upoznamo, brate. Anđela, ja dođe, Anita, lepo pričamo, ti nešto sabotiraš. Pa naravno, je tako. Evo, priča. Evo, idi. On odmah, znaš šta će on sada kažem? Muvaju se, Anđelo i Anita, to ti je on. Pusti, bre, pusti. Što ideš sad za mnom? Što ideš za mnom sad? Pa da budu sami. Bože, sedi ovdje sa dečkom, idem ja bebice pomognem. Ajde, idi pomaš. Viš, Bože, ti se pokvariš. Sve pokvariš. Idem ja, pijem vodu. Idem ja, brate, ne mogu. Brate, ovaj Uroš nas je razvalio. Ja. Tamo smo lepo pričali o poslu. Ti ćeš mene razvaliti. Ma pusti, bre, Anđelo. Ja tako da smara, Bože. Uroše! Bože. Samo svi zebaj. Što si gleda pričaju?